Jedna od ključnih institucija u slučajevima nasilja je Centar za socijalni rad. Sa psihologom iz ove ustanove, Oliverom Petrović, razgovaramo o prevenciji internet nasilja, da li se podjednako bavimo žrtvama i nasilnicima i šta preduzeti kada prevencija ne pomaže, a žrtve su deca. Internet nasilje je, nažalost, danas jedan od najzastupljenijih oblika nasilja sa kojim možemo da se srećemo. Zbog čega? Pa zato što nam internet pruža mogućnost da se osoba koja boravi vreme na internetu i obavlja komunikaciju sa drugim osobama, da prosto sakrije svoj identitet i pruži mogućnost anonimnosti. Anonimnost jeste nešto što prosto osili agresiju u čoveku, da je prosto mnogo ispod i lakše zato što polazi od toga da neće biti kažnjen zbog toga. Danas je najugroženija grupa prosto koja trpi nasilje putem interneta jesu tinejdžeri, nažalost. Društvene mreže jesu nešto što im prosto omogućava dovoljno prostora da tinejdžeri nasilje i vrši da ga trpe. Kada ovo kažem, ja ne mislim da nasilje vrše samo tinejdžeri, naprotiv, niti smatram da nasilje trpe samo tinejdžeri. Nasilje putem interneta trpe prosto osobe svih starosnih dobi, oba pola. Međutim, tinejdžeri predstavljaju jednu od najugroženijih grupa. Zašto? Pa kada roditelj prosto detetu da koristi mobilni telefon i internet, ne pruža, roditelji naprave propust u velikom broju slučajeva, ne pružaju detetu informacije kako uopšte da koriste mobilni telefon. Kad dajemo detetu mobilni telefon, prvo trebamo da mu pružimo informaciju kako da ga koristi, da prosto detetu objasnimo kako da pozove policiju, kako da pozove zdravstvenu ustanovu, hitnu pomoć, kako da prosto pozove vatrogasce i kako da potraži pomoć. Trebamo prvo detetu što trebamo da uradimo, da ukucamo u imeniku najvažnije brojeve telefona. Brojeve telefona roditelja, srodnika kojima može da se obrati za pomoć. To roditelji ne rade, ne ograničavaju prosto, ne objasne detetu u potpunosti rizike koje internet nosi sa sobom, a mobilni telefon danas nama automatski predstavlja izlazak na internet i mogućnost korišćenja interneta. Roditelji ne upozore decu, nekad je roditeljima neprijatno da govore deci o pedofiliji, o internet kriminalu i prosto ne pružaju detetu potpune informacije i ne upozoravaju decu na agresivne oblike komunikacije. I deca automatski kreću u komunikaciju putem interneta bez ikakvih upozorenja. Neki roditelji to urade, ali većina ne. Što se tiče komunikacije, znamo gde ima komunikacije, neizbežne su emocije. Svaka vrsta komunikacije prosto obezbeđuje neku emotivnu reakciju kod nas. Agresija, kad tinejdžer trpi agresivnost, mnogo lako emotivno reaguje, mnogo se lako povređuje. Internet komunikacija ne sprečava emotivnu izolovanost. Naprotiv, mnogo se lako javlja bol, osujećenost, povređenost. Tako da nisu isključeni slučajevi ni povređivanja, ni depresije kod dece, pa čak ni samoubistava, nažalost, kod dece. Imamo tinejdžere koji znaju da se zaštite kad je internet nasilje u pitanju, ali imamo i tinejdžere koji ga uporno trpe. Naprimjer, na Facebooku imate mogućnost blokiranja, prekida komunikacije, međutim, kada neko uputi pretnju, uvredu, osoba prosto ima, tinejdžer ima potrebu da uzvrati na isti način. Prilikom uzvraćanja na isti način, agresija se uzvraća agresijom, mi dobijamo osobu koja vrši nasilje i osobu koja uzvraća nasilje. Zbog osjećaja stida, zbog osjećaja da nispadnu glupi, zbog osjećaja prosto nepoverenja i zbog osjećaja da mogu samostalno da reše probleme, tinejdžeri u malom broju slučajeva prijavljuju nasilje. Naravno da je bilo slučajeva gde tinejdžeri prijavljuju internet nasilje,
i bilo je slučajeva koji jesu procesuirani tako da osoba koja vrši nasilje bude osuđena. Meni je lično poznat slučaj gde je osoba koja je počela da vrši internet nasilje, prvo je počelo, slučaj je počeo zavođenjem, odrasla osoba je prosto krenula da se ponaša tako da zavodi maloletnicu putem interneta, i tokom procesa zavođenja putem interneta došlo je do toga da devojčica stara 14 godina ostvari kontakt sa osobom koja je 3 puta starija od nje. Lični kontakt nije doveo do prekida komunikacije i do prekida zavođenja, nego je doveo do seksualnog zlostavljanja, gde je dete star 14 godina bilo izloženo seksualnom zlostavljanju. Ovaj slučaj je procesuiran i izvršilac krivičnog dela internet nasilja i prosto seksualnog nasilja na kraju je osuđen, koliko se ja sećam, na 2 godine zatvora. Kazna je, po mom ličnom mišljenju, prilično mala, ali se kažnjavanjem prosto bavi viši sud i osnovno javno tužilaštvo, a ne centar za socijalni rad. Uloga centra za socijalni rad u slučajevima internet nasilja jeste upravo u tome da se pruži žrtvi podrška. Kada su deca žrtve nasilja, nažalost, ono što možemo da kažemo, ljudska bića jesu najnezaštićenija. Samim rođenjem beba je nebezbedna, potrebna je prosto pomoć odraslih. Isto tako je i detetu potrebna pomoć odraslih. Deca nemaju dovoljno razvijen nivo samozaštite. Lako ulaze u emotivna stanja, brige, straha, ako se dese pretnje, proganjanja, vređanja. Dete lako poklekne, potopi se prosto emotivno u te negativne emocije i jako je teško bez podrške odraslih da se dete izvuče. Nekad je potrebna i lekarska, medicinska pomoć, lekarska podrška, nekad je dovoljna samo pedagoška, psihološka podrška, nekad je dovoljna samo pomoć roditelja prosto. Jako lako dete sklizne u neka negativna stanja. Može da dođe do slabog uspeha u školi, može da dođe do manjka samopouzdanja, može da dođe do negativne slike o sebi. Dece žrtve nasilja mogu da upadnu i u ozbiljna depresivna stanja, a mogu isto tako da upadnu u ozbiljna agresivna stanja. Da prosto na nasilje koje trpe smišljaju prosto načine na koje da se osvete za sve to i prosto ulaze u neku ulogu, postaju, gde žrtva postaje sama nasilnik. Internet nasilje je jako ozbiljna stvar i mislim da je krajnje vreme da se ozbiljnije bavimo internet nasiljem. Govorimo o porodičnom nasilju, o ekonomskom nasilju, psihičkom, emotivnom nasilju, a kad je reč o internet nasilju, jako malo govorimo o tome. Kada ja lično kao psiholog radim procenu dece, deca prosto ne znaju kako da se zaštite. Bez obzira što kažemo za decu da su edukovana, da koriste kompjutere bolje od nas odraslih, to uopšte nije tačno. Deca prosto ne znaju da podese privatnost, da ne dele osnovne informacije o sebi, lako daju brojeve telefona. Znači, potpuno je suprotno ono što govorimo i ono što se zaista deci dešava. Jako lako deca razmene kontakt telefona, na primjer putem Vibera. Viber je jedan od besplatnih vidova komunikacije sličan društvenim mrežama. Lako razmenjuju brojeve telefona, lako razmenjuju adrese i lako stupaju u lične kontakte i gde se agresivnost i nasilje prosto produbljuje. Ono što jeste najopasnije po mom ličnom mišljenju, na osnovu mojih iskustava kako u praksi u Centru za socijalni rad, tako i na osnovu mog iskustva koje sam stekla u saradnji sa nekim nevladinim sektorima na teritoriji Srbije, znači na osnovu mog ličnog iskustva, internet nasilje nosi najveći rizik upravo zbog toga što uvodi jako lako
uvede dete u neke druge oblike nasilja koji mogu da budu zaista jako opasni, jako rizični. Vi na internetu imate oglase za posao gde deca koji imaju 18-19 godina u želji da budu samostalni krenu da se javljaju. Internet uvodi u najgorem slučaju u lanac trgovine ljudima. I to nije neozbiljna stvar. To i nije nešto šta se nama ne dešava. Nažalost, dešava se. Ja verujem da Centar za trgovinu ljudima u Beogradu ima dosta posla. Zato što upravo oglasi za posao, upravo daju mogućnost manipulacije. Iz najbolje namere često dođe do nekih vidova zlostavljanja koji mogu da ostave trajne posljedice na decu. Na decu do onih najnižih uzrasta kad krenu da koriste mobilne telefone od 11-12 godina, pa do dece i omladine do nekih, do uzrasta, ne znam, 18 pa i 25 godina, dok ne dođe do nekog ozbiljnijeg procesa osamostaljivanja i zrelosti. Kada je reč o deci žrtvama nasilja, ja mislim da na našoj teritoriji deca nisu dovoljno edukovana. Još jednom ponavljam, deca uopšte ne znaju da postave granice, da zaštite svoju privatnost, objavljuju fotografije koje ne bi trebali da objavljuju, razmenjuju fotografije koje ne bi trebali da razmenjuju i stavljaju na izvolte svoje lične podatke. Nažalost, imamo i situacije u kojima gde roditelji ne znaju da koriste internet i gde roditelji prosto nemaju mogućnost da edukuju svoju decu. Opšte je poznato da se u Mačvanskom okrugu ljudi mahom bave poljoprivredom, rade od ranog jutra, od 5 ujutru, pa nekad njihov radni dan krene da se prosto završi u 8 uveče. Prosto nemaju vremena da se edukuju i da steknu dovoljno znanja vezanih za prevenciju internet nasilja. Ono što mi možemo da uradimo jeste da malo više pričamo o tome. I ovo je sjajna prilika da se vi kao mediji prosto iskoristimo priliku da pružimo prosto ljudima malo više informacija vezanih za internet nasilje, da bi prosto obratili malo više pažnje na decu, da bi se možda malo više edukovali i da se prosto postavi jedna granica u kojoj meri je korisno koristiti internet, u kojoj ne. Prevencija uvek pomaže. Znanje je uvek nešto što nam pomaže i nikada ne možemo da kažemo šta ako prevencija ne pomaže. Prevencija jeste način pomoći. Što više znanja posjedujemo o internetu i o rizicima koje internet nosi sa sobom, možemo bolje da se zaštitimo na internetu i možemo mnogo bolje da zaštitimo decu na internetu, žene na internetu, osobe koje su nezaposlene. Prevencija svakako mnogo pomaže. Svima nama je poznat slučaj kada su ljudi konkurisali za posao u Rusiji, otišli u Rusiju, bavili se građevinarstvom, nisu dobili plate, prosto su došli i bez plate, i bolesni, i gladni, jedno se vratili u zemlju. To nije ništa drugo nego trgovina ljudima. Kada ljudi dobiju informacije putem interneta da ta određena agencija ne ispunjava ono što obeća vezano za posao, ljudi automatski podižete sigurnost na jedan viši nivo. I prosto ljudima treba pružiti informaciju. Tinejdžeri kao najugroženija grupa takođe o kojima smo govorili na početku, trebaju da znaju da jeste i proganjanje jedan vid zlostavljanja putem interneta. Nasilno udvaranje. Prosto deca trebaju da dobiju potpune informacije. Ako jednoj devojčici neki dečak šalje uporno poruke da izađu na piće, a njoj se to prosto ne dopada, ona to ne želi da prihvati, a on je uporan, dosađuje,
krene da je proganja, krene da je prati, krene non stop da je se javlja, da je šalje razno razne predloge kako bi ostvarili neki lični kontakt ili neku emotivnu vezu, to jeste nasilje. Takođe jeste nasilje, čuli ste, svima je poznat termin hejtovanje, kada prosto jedno dete, grupa vršnjaka, proglasi na internetu za nepodobno. Svima nama su poznato je formiranje pojedinih grupa na internetu protiv određene dece, gde se deca prosto socijalno etiketiraju, što je jako ružan način, da nekom ukažemo na neke propuste. Može da se desi da dete napravi neki propust u ponašanju, da prosto iritira drugu decu, da uradi nešto loše, ali internet ne treba da nam služi kao sredstvo kažnjavanja. Deca prosto sebe stave u ulogu sudije da je neko drugo dete zbog nečega kazne. I to dete bude prosto izvrgnuto ruglu i može da ima trajne posledice. I mi tada ne dobijamo dete koje želi da se menja na bolje, nego dobijamo dete koje jeste žrtva nasilja, koje jeste etiketirano i koje može da uđe u neka ozbiljna depresivna stanja. Kada je reč o ženama, žrtvama na internet nasilju, nije isključeno da se ljudi prosto u bračnoj zajednici sukobe upravo zbog korišćenja interneta. I ti sukobi putem interneta mogu da dovedu čak i do razvoda braka, verujte mi. Nažalost. Bilo je slučajeva gde su supružnici u ustanovi Centra za socijalni rad kao razloge za sukob iznosili upravo vreme korišćeno na internetu za jednog od partnera i komunikaciju sa osobama suprotnog pola, gde prosto doživljavaju te neke, da ne kažem, internet prevare, ali se prosto osjećaju iznevereno, baš zbog te internet komunikacije. Bez obzira na to što na zastupljenost internet nasilja, internet jeste koristan i ima dobru i lošu stranu, kao i sve prosto u životu, ali na nama je da se što više informišemo i da što više znamo kako bismo mogli da koristimo one dobre strane na internetu, a one loše da izbegnemo.